Ono što je za mene veoma značajno i zato se zahvaljujem organizatorima, što će naši najstariji sugrađani biti u mogućnosti da budu informisani o prednostima interneta i digitalnih servisa, naročito u vreme pandemije. Takođe, ono što je veoma važno jeste da naši najmlađi će biti upozoreni na faktore rizika koji se nalaze na internetu, tako da će i oni sa njihovim roditeljima imati posebnu edukaciju o tome. Kada govorimo o internetu, on je nepresušni izvor mogućnosti za unapređenje komunikacije, edukacije, plasiranje proizvoda, za podsticanje kreativnosti i tako dalje, te u tom smislu sam srećan što će naši srednjoškolci imati mogućnost da o tome uče, jer oni jesu pripadnici te digitalne generacije. Što se tiče grada Pirota, jedan od mnogih snova koje mi sanjamo ovde jeste da Pirot postane jedan značajni razvojni centar u Republici Srbiji i u tom smislu mi smo prvo osnovali biznis inkubator, kasnije startup centar, doveli nekoliko kompanija iz sveta, ali iz zemlje, organizovali najbazičnije obuke na početku, one za rad u ofisu, kasnije obuke za programere, posle toga napredne obuke u oblasti Java i drugih programskih jezika. Nakon toga sve te ljude, ne baš sve, ali dobar deo njih zaposlili u tim kompanijama koje smo doveli i mi tu nećemo stati. Ono što su naši ciljevi za dalje jeste osnivanje jednog ozbiljnog trening centra gde ćemo pre svega mladim ljudima da prikazujemo mogućnosti i da ih uvodimo u digitalni svet. Ja se nadam da će u naredna dva dana svako ko je zainteresovan pronaći nešto za sebe na ovoj manifestaciji, da ćemo nešto novo naučiti, svaki dan učimo. I još jednom se zahvaljujem svima koji su u organizaciji ove manifestacije, nadam se da ćemo se opet videti. Ja sam rekao, ok, novembar je mesec, malo je hladno napolju, došli smo u hol Doma kulture, ali zaista mislim da manifestacija ovakvog tipa zaslužuje da bude na našoj Pirotskoj tvrđavi i da samim tim u letnim mesecima nekako lepše izgleda i sigurno se da će privući više ljudi. Za sad, za prvi put, ja sam prezadovoljan i nadam se da ćemo na kraju imati uspeh. Hvala.